Ma film je smiješan. Uvijek pitaš zašto se smijem. Probudio se i nije shvatio da je naš Mika. Prošao ga je ogledala i nije se vidio. Šok. Molim vas srce, kako je uopće došlo do toga? Ajme, Antonija, što to radiš? Nemoj. Javljani kaže, probudio se, nije što skonto snimamo sada. Hoću da umem. Niste normalno. To laki. Pozdrav! Da, bišćap. Ne možeš to ovo da mu zađe se u crni lice. Šta ne može? Samo jedan foto. Evo foto jedan! Ajde, slikajte, pođe. Jesi. Je se bare naspalo. Je se diže, da vidim. Tako, šampona, dignim će se polako. Kad ne spavam, ja. Ne spala sreći ti onda, ono je. Ono sam je stramautizirali. Da imaš acetona. Nemamo. Imaš koju kiselinu. A neće to niko skontat, hajde. Ma ne. Sopro više. Dignio je sve, Antonija. Bit će ona koza ovo napravila. Obe dvi smo. Oma je dvijeka koza. Eko da smo koze. Jesi čist? Ona nisam je. To nije moj ručnik od cimerice. Ma šta mi bitno će je. Sad znam kako riješiti ove nokte. Okini. Da vidim. Ako ruku.